Bošnjaka smo svjedoci već izbora. Kako komentarišete navode pojedinih predstavnika opozicije da ste vi upravo krivi za krah čačanske privrede i da poslova na teritoriju grada Čačka uglavnom dajete stranim izvođačima i investitorima? Gledajte, evo ja ću se vratiti, pošto se bavim time 32 godine. Preko 60 firmi u Čačku uništeno ili ugašeno i ljudi su ostali na ulici, baš u tih 20 godina te idile, ili koliko već, 15, Velimir Ilić, 60 firmi. Da se podsjetimo kakvih 60 firmi. Mi gradimo nove, domaće, ali strane. A patili smo tim stranim. Ja se sećam nekog kamena temeljca za fabriku duvana. Sjetite se vi toga, sjećate toga, pred neke izbore. To je bilo čudo, neviđeno, evo stiže fabrika duvana, svi ćemo tamo da radimo i to će biti sjajno. Prođe to, dođeš na sljedeći izbor i evo je kamen temelja za fabrike, fabriku čokolade. Nećemo više da pušimo, sad ćemo da jedemo slatkiš. Super, nema ništa ni od toga. Mi reko smo i uradi smo i danas radi 1000 naših ljudi u Forwerku, sjajnoj nemačkoj firmi. Ostavili smo kamen temeljac do aprila sljedeće godine, radit će 300 uglavnom visoko obrazovanih u novoj nemačkoj investiciji PWO. Sa sedištem u Čačku, ne u Beogradu, u Čačku, u Vojvode Stepe. A domaća privreda je uvek tu, ja sam uvek naravno i u razgovoru sa njima, da širi svoje kapacitete. Mi smo, ja mislim, preko 20 planskih akata doneli. Naš posao je da planskim, kao što smo danas na ovoj sednici gradskog veća uradili, za tri domaća privredna subjekta, ono što mi možemo jeste da obezbedimo neka sredstva za proširenje kapaciteta, za sertifikaciju, da uradimo planski osnov da oni mogu da proširuju svoje kapacitete, da ne nabrojam na stotine sjajnih naših domaćih firmi koje je proširilo kapacitet. Ali i da uradimo infrastrukturu. Pa mi smo imali pre 8 godina građani Čačka, da znate, 1050 kilometara drvenih bandera. To je od Čačka do Atine. Danas smo na 127 kilometara. 29 godina ni jednu 35 na 10 trafostanicu nismo gledali. Nula. Ni jednu. Da ne pričamo o okruženju šta je uradilo. Samo u toj sferi. Ostalo nam je još 161 kilometar da gasifikujemo čitavu teritoriju grada, dakle svako selo. Mi smo izgradili za 5,5 godina 3 trafostanice 35 na 10. Preljina, Mrčajevci i evo završavamo za par meseci Pakovrać. To su milioni, milioni evra. Spojili smo Čačak 3 sa Čačak 1, 7 miliona evra investicija elektromreže Srbije. Znate, ne interesuje čoveka u Mrčevcima, a on 30, 40, 50 godina muči sa strujom i u Donjoj Gorevnici. A vrati se neki divni ljudi iz Australije koji tamo rade i nemaju struju. Ko se bavi o time? Rekao bi da neki prethodnici nisu. Ima uvek posla, naravno da nije ništa idealno, nije ništa sjajno, uvek može bolje, ali toliko toga nije urađeno, toliko toga nije rađeno, toliko toga kad se došlo do prve prepreke se povlačilo, mi se ne povlačimo. I dok bude podrška građana, tako ćemo i nastaviti.